Maja Marinković i Bilal Brajlović razmenjivali su nežnosti u njenom krevetu, a onda je on morao da prekine uživanje, jer je želeo da ode da jede i opere zube. Maji se njegov predlog naravno nije dopao, zbog nepoverenja koje ima u njega. Ona ga je upozorila pre nego šta je napustio krevet da pazi šta radi, a Brajlović ju je poljubio.